Možete malo glasnije, ja sam uglovio nešto. Je tamo hladno? Odakle dolazite da mraze, znači? Je li tačno? Aha, je. A šta je da mraz treba da vam da? Šta si nam poneo? Pa ne čujem. Dobar sam pametne djece, paketići. Ko želi paketić? Jel možemo da se slikamo da mrazom? Ja! Ćemo pomoćete da mrazu? Hajde! Još neko mi molim. Мама. Znači mi malo da pomognemo da mrazu. Jel može? Sad ću ja prozivati ko da dođe u paketić da bismo što brže završili se za mrazu. Jeste spremni? A malo glasnije neću. Dobro. Idemo ovako. Berta, Andrej, je tu? Nije. Jakšić Pavle. To je... Spremi Ungulov Aleksandar. Rata Galina. Spremi Milosavljev Nevetar. Grigorij su tu. Đurčin Uroš. Irkov Nevena. Nevena. Mario Vukan. Mario Vukan tu. Rašani Vukan je imao. Imao Rašani Vukan. Marija ta.
O, ja ne. Slikat ću se. Ja ne. Slika im vrnita. A hoću. Oni ne pozor sad. Ovo što pozor nekako se pola sad koji znam. Biti ću mi zajedno. Ne, ovi će dolaziti zajedno. Isti su da. Znam. Nemoj mi pati. Hoćeš da stipam moment ako ti prebacim ili ćeš da? Hoćeš. Hoćete kožiti. Šta kažeš malo? Koštit ćete. Šta ćemo koštati? Dobro. To ništa neće. Zamolili za tebe, a za dušno starog svata
Slikala te je, jel? Slikala ovo. Džompar i Ivan. Možeš se slikati?